Znači, ljudi gledate ovo snimanje. Prvo sam ustala, ne znam dobro pričam. Sve u svemu, nedeljni pregled je kronično gotov, jer ne mogu prosto više, nemam vremena da ga pripremim, da ga snimam. Naravno ću ga još uvijek pripremati, pa ću par trenutka da kažem neke zanimljive stvari. Ako bude to nekada, znači, ali ja ću ga pripremiti. Tako da, ako želite nekada da vrati samo da recite. Dalje, se tiče serijala Zanimljivost, zašto nije izašlo? Zašto nisam stigao uopće da ga snimim, nisam juče imao vremena, ne imam ni danas vremena, da možda imam noćas, ali neću izaći u sred, možda utorak, vidjet ćemo utorak. Minecraft doživljavanje, to ću vam javiti kad se bude vratio taj serijal, Minecraft kad ima državu on tada izlazi, prosto sam ga da snimao koliko hoćete, tako da će ga uskoro izlazi. I Clash Royale to izlazi potpuno random. Dream Legacy Soccer ostaje u česatak. Hvala što gledali ovo, što nije pozdrav.